Pa jebote, život, kao šta ovo je? Znaš, ja sam ti dao prostor da razmišljaš. Meni njega žao, ja mu kažem, znaš kako njega kažem, glavom udri, sin, evo ja sam ovdje glavom udaro. Mani se ruke. Da dođe sebi, da nastaviš. I obećao mi sinoć, rekao je da će nastaviti, da je u redu, da ne može više ništa da ga iznenadi. I on je glup dečko. I rekao sam da se mani tog reality moda, rekao, šali se, neće, u redu. Malo je on, oni, Danila, u svojoj ovoj nesreći su pokazali da nisu oni s početka reality, ona je pokazala da može da bude normalna, da se druži, da ovo on je pokazao ljudske isto emocije, nebitno što je to otišlo u tri kurca, u neki mazohizam, patologiju. Naravno, hoću da kažem, pokazali se, a ono, na što je ono ličilo, ja sam mislio to s dva robota, reality, došli sa spremni sa informacijama o Peri, Žiki, Miki, pio nemam pojma. Ja, osim da si ti pevačica, ne znam o tebi ništa. Nisam se raspitio, nisam mi kožno to rekao, znam da si pevačica, to je to. I to što sam vidio u realityju. Jebate život, oni dođe, pokazuju ljudi da su normalni negde, proće, jebi ga, jes malo njemu to teže ide, ali mlad je on, mlad, razumeš? Znaš koliko će ljubavi on još imati, druže, rekao, pa ti se zaljubljuješ 10 puta. Pa zato što one, da je napiš to deso, ona jednu stranu, ona na jednu stranu, on, znaš, znaš što je jedino bolj malo to što ti pričaš, kakav kapija, kakav šepek, bež, da, ostavi sve, ne treba ti sine, ništa. Propala ljubav, kakve građevine, kakve kurci, odem na sud, ženo, sve ti poklanjam. Razumeš, da je kontra, da je mene žena, logično mi ide žena, kaže, eto ti sve nose u pičku materu, idem, našla sam svoju sreću. A logično mi, ako sam ja, ako, znaš, u stvari, razumeš, ili ja da sam meni to da se obliku, sve evo vam, čao, zdravo, ne treba mi ništa. Ako sam već izgubio tu ljubav i to, da ja sad razmišljam o ciglama, zidu. Kod njih kontra, kod njih Dalila rekla, ne trebaju ništa, razumeš. Nek mi stave okove, nek... Žao je, svakom normalnom je žao, ali... Ali bi bilo i mučenje da te neko na silu ljubi, ležu. Pravo je tu Dalila. Ružno je što on tu gleda i što on vidi gde se njegova žena doskoro ljubi. Sve to ja razumem, sve to strašno. Ali bi ono, ali mnogo je gore živjeti u laži. Šta bi izabrala da živiš u istini koja je bolna, teška do jaja, ili da živiš u srećnoj laži? Razumem. Toga što sad ti kažeš, ni drugačije ne priča. I teže je u životu se nositi ako si ti povredio roditelje, ako si ti povredio ženu koju voliš. To onda te, znaš, grizeš savest čitav život. Jebi ga, bar ja tako razmišljam, ovo malo ćeš patiti, sve prođe, svaka se rana zaleči. Zaljubiš se ponovo, ponovo nekom. Ali ne tako fatalno, ko on jebote život. Meni sam drago što se on brzo vrati to, resetuje se brzo kad se... Kako si se vratio? A si se zaokruglila. Crno nosi, vidiš, crno skuplja, nemoj to što te širi. Žao mi je, žao mi je. Pa žao je svima, jebi ga. Šta? Pa znamo, ti Dalila, Sandra, jebi ga, ne možemo mi tu pomoći ništa. Mora da uzme, nije on, vidi, jeste on mlad, on se ponaša, ne znam to, ali nije glup, nisi ti dete, druže, 25-6 godina. Hvataj taj život u svoje ruke. I naravno, vidi, sve u životu može da biraš. Ja znam da je zajebano, kad te roditelj, nema veze, hajde, kad te roditelji povrede ili brat, to je teško stvarno oprostiti. Ja znam braću koje ne pričaju po 30 godina. Kapiraš? Ej, ne do Bog da umre neko od roditelja, da nije testament ostavljen. Posvađaju se brat, sestra, svi živi. Ovi jedni ne pričaju, nisu, na primjer, nisu stavili sestru kad je dizan spomenik, upisali da je ona kao tu. Razumeš, kao, kod nas je, oko toga ko će biti potpisan, ko je digao spomenik, posvađaju, jel mi veruješ? Takav smo narod. Ne do Bog da ti roditelji nisu napravili testament, to se posvađaju u sudu, idi bre u kure. Ali ne možeš birati ni brata, ni sestru, ni mamu, ni tatu. To zna da su najgori naši su i to moraš da pređeš, jer ti druže, to je krv tvoja, nemaš ti šta, razumeš? Da je ono u boljem stanju. Ja sam mi rekao, služim ti kažu nešto. Odbacio si majku i brata, a ne možeš dobiti za ljudi. Ako ćemo pravilo da gledamo. Naravno. Rekao si da mrziš ideju najviše na svetu i zato ti se odrasta... Dobro, sinoć je shvatio to kad je rekao s kim sam ja živio. Kako si sad ovo smatra i njera, ovo smatra ideja? Da.
On valjda nije, ali on vidio ih je da se ljube, kako tako da ga snimak poremetio, malo mi je to čudno. Mi smo očekivali, on je očekivao, to i pripremali smo se danima na to, gdje sam ja danima govorim o to logičan sled, da od ponednika je da definitivno završio snimak, da je rekao da je logičan sled, da oni snimaju i da se ljube. Aleksandar, vidiš ti sad, mi naše živote opterećujemo s njihovim problemima, ja kapiram da su tu i ja isto to ko ti. Isto, ne znam šta ću, pa ovo, pa ono, pa tu. Ja u jednom trenutku plačem s carom u ekonomskom, plačem, da li ova plače ovdje, ja kreću. Vidio Dejana, s kojim čak nisam ga ni simpatisao, razumeš, zbog tog reality načina. Jednom plačem i svi bi, nosite se u pičku u materinu. Što bi se mi opterećivali? Ja sam ovdje da zaradim pare bez za svoju poreću, ti ovdje da zaradiš isto neke pare. Što bi se ja toliko opterećivao? To su važi pomoću koliko mogu, ali toliko da ulazim ja duboko. Oni, mene sad i kad pitaju nešto, ako ne znam, nešto znaš, tvoj život jebi. Rekao sam ti na početku šta, nisi joj poslušao i gotovo. Tu smo, dobri smo, podržat ću te, razumeš. Tebe, tvoju devojku, to... Da ću naučiti bolje kao što si ga naučio ti iz milijona jedne stvari, da li iz svog strana, da li iz tuđih strana, da li iz druženja, pa zabavljanja nožu u leđa, i ti si ga naučio. Ja ne kažem da je meni prvi put rekao zavu nožu u leđa, da sam ja prvi put prisutna na nekoj situaciji koja nije bila za mene, ali da sam eto ušao srce. Nije to prvi put, da. Ja to nije normalno. Drugačije ne znam. Ne znam, ovo mi je prošle godine bio prevelik, to sam nije... Ja branio tu debilčinu tog slobu, oni su mene ubedili da je to ljubav najveća, i jest ova mala se zaljubila u njega i bili su... Ti na kraju to sve, pritom sam ga branio, ili zajednički prijatelji s polja su me zamolili. Ti na kraju ispod govnar, ne vezi, prema toj maloj, prema svoj... Ja svoj obraz, svi smo mi znali da to možda i nije izbrao, ali ljubi ga, ajde ja kao tu branim ljubav, ovo ono, sve razmišlja, pritom on je meni rekao kako ne. Kako to ne valja brakom, on... Sad ja razmišljam, ako to nešto ne valja. Ovdje je kontra, ovdje je predkazano da vanja sve, pa je zato šok. Gore nego ono, u ono jebi ga. Neki kaže Karić, razumeš noć pre toga, nije ni bitno. Znaš, oboje bili barabe. Na kraju ta mala proglašena najgorom. Zato se oni kažu ti braniš Lunu. Ne branim istinu. Ne može biti ona najgora, vi ste najgori. Ono se zaljubila. Da, ružno je što se zaljubila oženjenog čovjeka. A taj oženjeni čovjek je njoj govorio, moj brak ne valja, ovo ono, ja te volim. To ona mala Ada zaljubila se, odlepila, razumeš? I onda svi drvlje kamenje na nju. E pa ne može, jer sam ja tu bio sve dok od početka. I ja sam se tu dao, nervirao se, kidao se, svađao se s ljudima, s Mićom, ovim, onim. Jer su njih svi napadali. Čekaj malo, nije to baš tako. Ne, nisam ja... A šta će to meni trebalo u životu? Možda sam se sprdo sa svima njima, ha, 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 ha. Mene, na primjer, ljudski je to što si ti tako osjećaš, naravno. Baš iz te prve sezone, nisam ja iz početka uopšte to, čak i kad je Kija ušla, ta slobina prebara i to sve što se desilo, ja sam to gledala, pa dobro, kurva prevario, šta sad ne bi da razvršće se, bolje ovako da je javno, bolje ovako da se zna, da ne rekao ženi na koji god način. Ja sam, svaki koji vara ženu ovdje, taj napolju ršom pravi, jesi ti normalno. Ja sam, to mi uvek razvio kao jedne godine si za, jedne godine si protiv. Nisam ja ni za ni protiv, mene boli kurac. Do. Ja sam stala na Kijinu stranu u prvoj sezoni kada je Ljona nju nazvala kurvom i kada je na dva kreveta, ja se sjećam tog snimka. Znači ovdje spava Kija, dva kreveta, aj sad, uzmano, kreveta, nisam bila tu, ne znam. Sam gledala kako Ljona ima sex. Pa to sloba treba da razmišlja o tom. Nije njoj Luna kriva, njoj je sloba kriva. Nisam ni vrećena nikog biti bilo šta, nego sam samo u tom trenutku, u tom smislu stala na kinu stranu. Strašno jeste, slažem. Ovo samo je bilo strašno. E, tad sam ja. Znači, nisam ja kao podrška prevarene žene. Jao, ja se saosećam. Ne u tom smislu, kune se... To je žena ušla u reality i rekla posle 6 dana da i ona našla dečka. Razumem. Našla ga i ovdje, samo se to zataškalo. Ja tebi ne značem ništa u životu, nego i meni. Kad uđeš odavde, da će mi se više ikad vidjeti u životu, ali voljela bi da zbog tog nekog možda stečnog mišljenja o meni
Mada i nebitno je kako ga imaš, niti ja živim od tebe. Ja sad imam, evo, u ovom trenutku imam normalno mišljenje o tebe. Tamo za onim stolom nemam lepo mišljenje, ni o tebi, ni o Mići. Ni o, ja i Mića ovdje ne ulazimo nikad, ne, svila da redko kad komentariš šta kaže Mića i on kad kažem ja. Zato što ne kosimo se. Nema, ja sam žedujućim jako dobar, ali isto to ne podržu što radi. Dejan i Dalila, ja to ne mogu. Komentarišem ja, ali ne mogu da ja sad, ako vidim da nekom, ne mogu ga ja ukanaliti. Slušaj me samo, daj mi 2 minuta vremena. Kad je prošle godine bilo, ti si ovaj, i ne znaš kako je bilo, mada i to je bilo mnogo drugačije. Svi ste bili napad... protiv mene, kao da sam ne znam šta, ja dobio batine, sam, bog sam te, jeku pičku. Ne pričam ti za to, pričam da. Ti za ovu situaciju preko koje me negdje ti posmatraš. Kada je se desilo između Šajdare? Nisam puno gledao, ali... Vidi me. U trenutku ona meni i Đedoviću priča sve što se dešava. Da. Znači, niti sam ja to tražila, niti sam ja odlazila da kažem, ne, šta se desa? Ne. Ne, cice mi moje. No. Nego je to, ona je tu negdje stekla poverenje, u Đedoviću imala pre, u mene stekla poverenje i pritom sam ja neko ko nije drugara. I ona kreće to da priča. Kad sam ja, kao čovjek, prišla njemu i rekla, što radiš to? Normalno. Da. On je meni govorio, vi lažete, vi lažete. To ko bili za Draganu Mitar. Slušaj me, i kaže, ti hoćeš mene da praviš reality, ti radiš za produkciju, hoćeš mene da razvedeš, to nije istina. Ja da mu pomognem, njemu da pomognem. Ja budem vođa, kuća me izglasa i ja ga odvedem u hotel kao omiljenog. Da mu kažem, skloni se od njej. Opasne priče se pričaju. Napravit će sebi pakao od života. Rekao su da voli ženu. Slušaj šta se priča. Ako je istina ova tvoja, da ti voli ženu, da to staro nema veze s mozgom, da to nije istina. Evo ti šta se priča po kući. Da, ili onda ustani pa kaži. Ili onda ustani pa kaži. On je meni, znači to je trajalo od početka novembra do kraja januara. I da je on meni pričao kako je to laž, kako smo mi svi protiv njega. Pa tako bilo isto da ga nubite. Kako mi pravimo reality, kako ovo, kako ono. I ja sad u jednom toliko počinjem da sumnjam u Taru i da kažem, je bro, ovo malo ludo, nije normalno što priča, bre, ona. Da. Razumeš? Jer on meni kaže ovako, ti ustaneš da kažeš da se ta priča potencira, ti ćeš mene da razvedeš, ti ćeš biti kriva. Ja, prvi mi reality, ne može se dešava, Miki. Ne može se dešava, srce mi ne lupa, jer ako jebote u što sam se ja upravila, ni kriva, ni dužna, nisam namerno. Nisam namjerno, života mi mogu. Distanciraš se od budala. Distancirala sam. Ne znam, jeste ti i on drugovi iz polja sveta. Ne, nismo. Šta da te boli? Ja sam se distancirala u jednom momentu, znači gotovo, ja sam se distancirala skroz i prošlo je ihaha. Mislim, slabo sam gledao, znam šta se dešavalo, to čitao sam. On kreće da pravi pakao, znači već uveliko kreće njihova zaljubljenost, on kreće da pravi pakao, ona kreće da lomi, on kreće da beži preko onoga. Ja kao čovek, kao što bi ti sad došao da skineš nekog sa ovog ili... Ja više ne skidam, ja to više ne radim. Ali si radio pre. Da, ali više ne radi. E, sad. Više ne radi, sad kaže za Zverki kuda možda se pobegne ovom, udri glavom. Mene posmatre kao sebe pre 5 godina, ili pre 6, ili pre 7. Da li je to bila farma, da li veliki brat, nebitno. Mene posmatre sad tako, jer ja nemam iskustva 8-godišnje kao ti. Pa da znam gde, šta, kako, šta će doneti reality, šta će doneti ta drugarstva iz realitija, šta će ovako, šta će onako. Meni to svi kažu. Ja nikog ovdje ne smatram, baš kako kažem, gde ste retardi, ne smatram nikog ovdje da nije svestan sebe i di je šta je. Jel hoćeš kući, nema problema. Nego hoću ja ti kažem i onda se na kraju prošle godine nalazim ni kriva ni dužna usred problema koji nisam pravo zakovala. A zašto ona te optužuje, za kakvu izdaju, to ja nisam upućen. Kad je ona se diskvalifikovala odavde, da. Đedović je ustao i rekao da je ona njemu priznala, znači dešava se razvod, dešava se njihova veza. Oni ovdje u vezi već mjeseci po dana bili. Znači ona... Ona možda iz besa, pa šta je govorila, ali... Ne, iz besa. Na vrlo miran način je ona Đedoviću rekla da je njoj šar reality. A ja to ne verujem, valjda. Sad... Mislim, verujem da je rekla, možda je to rekla da bi se opravdala svoje neke postupke. Ne verujem, mislim... Tara je ovakva i onakva, ali je iskrena, razumeš? Pa znam ja to. Ne bi ona dopustila sad to, ako nije nešto ja osjetila da u trenutku, bilo... U trenutku ja shvatam da sam ja... Opet ovdje... nije ona tu kriva. Tu je kriv ša. Naravno. Uvijek apsolutno. Je kriv. Apsolutno. Naravno. To je on odlučio, to je on dozvolio sebi. Znaš što, ja sa svima zezam desi šta ima, ali... sad kad bi se trenutku... jednom istom devojkom svak dan družio, gledam, pa čekaj, sad, stani, devojko. U trenutku, ja i sada verujem Đedoviću, i znam da Đedović nikad ne bi slagao u životu, pogotovo ne takvu stvar, nije pogotovo nego ne bi slagao. I ja jedan put shvatam da 6 mjeseci poveravanja, skidanja sa krovova, vođenja računa da se ne posećaš, da ne popiješ tablete, da sve, da si ti igrala reality.
I ja sam ovdje, ja nikad nisam vređala nju, niti sam govorila laži o njoj. Ja sam govorila samo što ono što se dešava ovdje. Što ti ovo nisi s njom razgovarala, pokušala da razgovarate na normalan način? Pa jesam, ali jesmo više puta, ali moje mišljenje se kosi sa njenim i za sada. I onda smo zaustavili to, ja sam rekla više neću da pričam o tome nikada u životu i to je gotova tema završeno. E, moje mišljenje je ti imaš svoje, možemo da nastavimo ovako normalno, korektan odnos ili ne, nebitno. I hoću ti kažem, odjedan put ja shvatim da nakon 6 mjeseci baš ovog mog davanja, istog ovakvog, stani, nemoj praviš budalu u sebi, nemoj da bežiš, kakve 50.000 evra, nemoj da plačeš, nemoj da se sečeš, nemoj da jedeš govna, gdje ćeš to staklo, ona uzela maka za sinem da izvode. Shvati nju, ona je izašla napolje, osuda naroda, vidim da to njoj znači. Ovo ono, i onda ljudi u koje je zavolela, imala povjerenje kao što ti, došla, sluša i vas kako je pljujete. I nju razumeš. I njoj nije lako. I nju razum, ona nema podršku lako. Nigde, viš šta kažeš. Nebitno dalje krivna nije. Nema prijatelja, nema niko da kaže, ej, Tara, znaš. I onda ljudi koji su je ugotivili, na kraju i oni ustali rekli protiv nje. Onda ona, znaš, ja ti kažem, u trenutku sam se osjećala izdanom samo zato što sam 6 mjeseci vodila računa o njoj kao da mi je dete. Da, razumijem i tebe. I gde ja, gde ustaje čovjek... A zato i padaju koji... teške reči, jer ste se, znaš... Ja odjedan put, znači, kao da mi je sopstveno dete, znači, gledam je i vodila sam računa o njoj i štitila je i urlala na njoj i svađala se s njom samo da ne, neki pravi put se vrati i onda ustaje Đedović kao njen najbolji prijatelj i kaže da je sve to bio reality i da je sve lagala. Ja sam se u tom trenutku osjetila izdanom. Da je moglo drugačije s moje strane? Da, slažem se. Okej. Okay. I ja sam negdje pogrešila i ja nisam ni svetica, niti sam ono, i grešim milion puta u životu, baš zbog toga što sam ovakva kakva jesam. No, ma znaš, trebala ulaziti u sve to toliko, znaš, jebi ga. Ja kad sam vidio da se ovo baš ozbiljno dešava, ja sam presto sa savjetima, presto sa tim da ulazim. Što evo, kao moj prijatelj, hoćete te podržati, te gledat ću, te odbranim, ali da ulazim to, šta ćete vi kad se ovo završi, gde, šta, to je vaš problem, razumeš? Sami ste izabrali taj put. Nisam ti ja rekao, ej, zaljubio se u Dalilu. Ja kad sam čuo, ja sam šokirao, kažem...